Domaća javnost je nedavno uzdrmana informacijom o zdravstvenom stanju crnogorskog pevača Samira Ramovića, poznatog po svom učešću u realitiju Elita. U emisiji Elita narod pita, njegov nekadašnji cimer iz realitija Marko Janjušević Janjuš je otkrio da je Samiru neophodan donor bubrega, jer su mu otkazala oba organa. Ova vest je izazvala lavinu reakcija na društvenim mrežama, gde su mnogi izrazili svoju podršku mladom pevaču. Međutim, uprkos brojnim porukama podrške, bilo je i onih koji su osporavili Samirovo zdravstveno stanje. Upravo zbog toga Ramović je odlučio da se oglasi putem svog zvaničnog Instagram profila, gde je podelio fotografiju lekarskog izveštaja kao dokaz za teoretičare zavere. Napisao je Samir uz fotografiju lekarskog izveštaja koji je podelio na svom zvaničnom Instagram profilu. Nakon što je javno progovorio o svojoj sadašnjoj zdravstvenoj situaciji, Samir je dobio još veću podršku na društvenim mrežama. Mnoge poznate ličnosti, kao i obični građani, pružili su mu reči podrške i ohrabrenja u ovim teškim trenucima. Tačno je sve što ste saznali u emisiji Bubrezi mi rade 10%, čekam dijalizu, ali sam hteo da nađem jedan bubreg za transplantaciju pre nego što krenu te terapije. Imao sam ja ovaj problem još kad sam imao 6 godina, pa onda na kraju osnovne i eto sada posle elite. Otišao sam kod lekara i video da mi je kreatin u krvi 600, a bio je 200. Potreban mi je donor sa krvnom grupnom B. Moj otac odgovara, ali on je malo stariji čovek, vidjet ćemo šta će biti. Bio sam nemaran, jeo sam piletinu i protein i trenirao sam kao lud, a ne bi smelo. Ipak imam 37 godina, to su godine, organi stare, rekao je Sami Ramović.